Dobro večer svima, dobro došli na tribinu. Krenimo od sebi. Se čuje, no? Znači. Večeras govorimo o anksioznosti u savremenoj civilizaciji, povezanosti anksioznosti i civilizacije. Recimo, ja sam hteo kao uvod da napomenem neke stvari koje su se dešavale kroz istoriju raznih civilizacija iz filozofije Toynbija i Spenglera, koji su na civilizacije gledali kao na živ organizam koji ima svoj proces nastanka, zrelog doba i starosti, odnosno iščezavanja. I obojica tih filozofa istorije su često napominjali da postoji korelacija između psihičkog stanja populacije jedne civilizacije i njenog stepena razvoja. Tako da teorije koje danas naučnici pokušavaju da, teorijama koje pokušavaju da objasne iščezavanje starih civilizacija kao što su Vavilon, Egipat, Sumer, Rimsko carstvo ili Inke, Maji, se kreću od priča da su te civilizacije zbog nekakvih prirodnih pojava došle do svog kraja, da su iscrpljeni resursi ili da su se desili nekakve katastrofe koje su jednostavno ugasile te civilizacije, dok ovi filozofi istorije govore da su zapravo te civilizacije dostigle nekakav svoj vrhunac posle koga jednostavno više nisu znali da nastave dalje. Ono što je bitno za večerašnju temu priče je da mnogi sociolozi, psiholozi i filozofi savremenu zapadnoevropsku civilizaciju, civilizaciju kojoj mi pripadamo, gledaju na sličan način. Spengler je recimo napisao knjigu o kraju zapadne civilizacije, upravo navodeći primere starih civilizacija i to odsustvo energije ili odsustvo ideja kao uzrok kraja tih civilizacija. Takođe večeras ćemo pričati i o anksioznosti na internetu, pošto je primarna tema ovih tribina uglavnom internet. Internet manje više možda se posmatra kao jedna laboratorija praktično svih tih pojava i poremećaja, ili kako to neki kažu, to je jedna virtuelna psihijatrija. Jer ljudi su mnogo slobodniji u svom nastupu na internetu i to vidimo po, recimo, čak i mediji često to prenose razne statuse i na Twitterima i na Facebooku. Ljudi koji su poznate ličnosti, koji nekako iskaču iz koloseka i govore stvari koje ne priliče njihovom pozivu ili profesiji. Takođe, što se tiče ovog odnosa anksioznosti i civilizacije i medija i interneta, može se reći da na neki način mediji podstiču anksioznost kod svojih čitatelja, jer na taj način zadobiju njihovu pažnju. Toliko sad za ovaj uvod, ja bih sad reč prepustio Filipu, koji će malo detaljnije da izloži sam pojam anksioznosti i ostale stvari u vezi teme. Pitanja ćemo posle. Pitanja ćemo na kraju tribine. Ok. I primetbe ćemo na kraju tribine. Hvala Željko, dobroveče. Hvala Željko, dobroveče svima. Naslov tribine je anksiozna civilizacija. Sad, anksioznost jeste jedan pojam koji je moguće da većina ne zna suštinski šta to znači i tu smo da razjasnimo i da to objašnjenje prilagodimo negde rečniku koji će vam biti jasan. Ali zašto ovaj dodatak civilizacija? Zato što je, imamo nešto što bi se zvalo poremećaj, imamo nešto što bi se zvalo stanje. Sad, koja je suštinska razlika između poremećaja i stanja? Jedno je kvalitativna razlika, znači da je poremećaj kvalitativno jači, intenzivniji od stanja, ali još jedan kriterijum je masovnost pojave. Pa kada imamo neku pojavu koja je masovna, onda je to
polako se menjaju norme u tom društvu i to postaje stanje, a ne poremećaj. I možemo slobodno da kažemo da je anksioznost danas u našoj zemlji, a i generalno u zapadnoj civilizaciji, stanje, a ne poremećaj. Šta znači to? To znači da smo blago anksiozni svi, uslovno rečeno svi. Do te mere, tako da ja neću sad da vas izložem pa da pitam da li ima neki, ja ovde kada bih vas pitao, da je ovo neka radionica, ne bih pitao da li je neko bio anksiozan, nego bih pitao da li neko nije bio anksiozan. Da, da definišemo, naravno, da. Da, na srpskom ne postoji reč anksioznost, zato se i koristi anksioznost, taj izraz, zato što je anksioznost skup pojava, pa bi na srpskom to mogli da objasnimo uz, na primjer, desetak reči. Iz tog razloga mi nemamo srpsku reč, ne zato što smo naginjemo ka anglosaksonskom rečniku, nego prosto nam nedostaje adekvatna reč. Tako da neki, uslovno rečeno, sinonimi bi bili strah, strah zbog straha, teskoba, briga, strepnja je dobra reč, ali sve ovo što uznemirenost, usmerenost ka budućnosti, osjećaj nesigurnosti, strah od gubitka kontrole, sve je vezano opet za budućnost i tako dalje, sve to, sad što smo rekli, bi se nazvalo, spalo pod tu kovanicu anksioznosti. Iz tog razloga smo, kao na primjer, i kovanicu depresije, koja isto potiče iz anglosaksonskog izraza, neki nam prosto reči fale, ali eto, kome šta blisko, moglo bi da se kaže teskoba, nemir, uznemirenje i tako dalje. Ali što se mene lično tiče, možete sad da pitate, ali da je konkretno vezano za ovo sad što pričam, ne mora na kraju. Znači, da li nekom nije jasno ni približno šta je anksioznost sada kad sam ovo rekao? Napad panike i opsesivne misli nisu anksioznost, nego je to nus pojava anksioznosti. Znači, anksioznost kao stanje, znači ta zebnja, strah u budućnosti, ima svoje nus pojave. Jedna od tih nus pojava jesu panični napadi, takođe opsesivno-kompulzivne radnje, znači opsesivne misli i kompulzije kao radnje, takođe mogu biti fobije, čuli ste svi za fobije, znači fobije su nus produkt anksioznosti. Postoji nešto što se zove generalizovana anksioznost, to znači jedna konstantna hronična strepnja. I ajde sad, znači, još onako negde prostim rečnikom da izvučemo glavne elemente. Znači, glavne elemente jeste briga i strah vezano za budućnost. Znači, ne prošlost, prošlost je vezana za depresiju, nego za budućnost. I ono što je ključno, ne za opipljivo nešto. Znači, kada mi imamo neki ispit, pa se osjećamo uznemireno, imamo tremu, to nije anksioznost. To znači da imamo ispit ili imamo nastup i onda smo mi zbog tog ispita ili nastupa prosto pod tremom. Ili ako imamo neku realnu opasnost ispred nas, onda smo u emociji straha. Ali kad nemamo ništa opipljivo ispred nas, kad se plašimo budućnosti samo zarad budućnosti, kada dominira osjećaj gubitka kontrole i straha, neizvesnost, to je možda u ovom kontekstu naše zemlje, znači jedna neizvesnost vezana za budućnost koja tako tinja i traje dugo, e, to bi bila anksioznost. I onda je čovek koji je anksiozan relativno blago, znači manje ili više uznemiren, plaši se budućnosti, a kada ga, na primjer, suočimo čega se konkretno plaši, ne zna da kaže, e pa to je neka anksioznost. Imam neke u svom sobstvenom radu informacije i šire od toga da u Srbiji jako puno ima anksioznih ljudi, što negde posle ovog mog objašnjenja može svima da bude jasno i zašto. Jer negde ako je anksioznost nužno vezana za osjećaj sigurnosti u budućnosti, onda nam negde nije ni čudno što mi imamo osjećaj nesigurnosti ili što smo anksiozni. Eto, neka to bude uvod malog nekog objašnjenja jednog komplikovanog pojma kao što je anksioznost i neke slojeve dalje anksioznosti ćemo u toku tribine. Sad bih prepustio reč Predragu. Hvala Filipe. Ja ću se malo osvrnuti na anksioznost generalno kroz medije, da se osvrnem na svoju struku. Pre nego što smo krenuli u tribinu, pričali smo već o tome kako nas mediji bombarduju naslovima koji izazivaju taj neki strah, tu neku nelagodu kod nas.
šokantno, kako smo rekli, neviđeno, nesvakidašnje. Skandalozno. Skandalozno. Nećete verovati šta se sledeće desilo i tako dalje i tako dalje. Potpuno istu stvar rade i za, da se tako izrazim, lepe vesti i za loše vesti. I kad pogledamo, zapravo, mediji kod nas bude anksioznost iz prostog razloga, što na taj način će najpre zadobiti našu pažnju. Jer ako smo mi u strepnji šta će sledeće da se desi, jel da, onda ćemo mi zadovoljiti tu našu strepnju i ta naša, po znacima navoda, anksioznost će nestati. E sad, sa druge strane postoji sa psihološke tačke gledišta to da mi polako počinjemo da, što se u narodu kaže, oguglavamo na anksioznost kroz naslove u medijima. Odnosno, sama ta anksioznost, odnosno sami naslovi koji pokušavaju da nam izazovu anksioznost, više nemaju toliku težinu. Koliko puta ste već, kad posećujete neke medije na internetu ili bez obzira novine, bilo šta da je u pitanju, koliko puta ste prosto prešli preko članka koji ima neki, ajde da kažem, skandalozan, po znacima navoda, naslov. Prosto vam je više postalo nezanimljivo da se bavite čitanjem skandaloznih i šokantnih članaka zato što ste shvatili da nema smisla, jer ta informacija vam ne znači mnogo na kraju krajeva. Znači vam više sam naslov nego ono što ste vi iz tog članka dobili. Postoji još jedna stvar koja se tiče društvenih medija. Željko je na početku pomenjao da ćemo se vezati malo za internet. Dobro, društveni mediji nas najviše bombarduju tim skandalozim i šokantnim naslovima, jel da? Ali kroz društvene medije mnogi ljudi nalaze posao. Ne samo društvene medije, nego postoje i sajtovi za freelancing i tako dalje i tako dalje, gde u stvari se ta anksioznost pogotovo kod početnika u tom nekom slobodnom poslovanju, anksioznost se vrlo jasno vidi na koji zapravo način. Slobodno poslovanje, freelancing takozvani, je poprilično neizvesna stvar. Iako mnogo bolje plaćen nego neki redovan posao, ne znam, recimo jedan dobar freelancer može da zaradi duplo više nego jedan dobar radnik u istom polju koji je zaposlen u nekoj firmi. Međutim, kod freelancinga postoji jedna druga stvar, a to je da je vrlo neizvesno kad ćemo i da li ćemo uopšte naći klijenta. I zarad toga sam nastup ljudi koji se bave slobodnim poslovanjem vuče sa sobom jednu određenu dozu anksioznosti i samim tim agresivnosti. Agresivnosti zato što oni prosto teže ka tome da dobiju taj neki posao i da budu mnogo istaknutiji od svoje, tako reći, konkurencije. Sad kad sam se već pozvao na agresivnost, vratit ću reč Filipu da on kaže što više sve na tome. Pa, ajde da probam da skinem još jedan sloj, znači da malo uđemo dublje u sam pojam anksioznosti. Potpuno je prirodno za čoveka i za ljudsku rasu da imaju osjećaj sigurnosti. To je potpuno prirodno na svim meridijanima ovog sveta. I onda volimo prosto da imamo predvidivu, što je to više moguće, sutrašnjicu i budućnost. Tako da znamo i ko smo i šta smo i šta radimo i gde radimo i za koliko radimo i gde živimo. Svako ko je dugo bio postanar, posle kupio neku svoju nekretninu, može da izvesti o tome koliko je na unutrašnjem planu drugačiji osjećaj kada živite, što bi se reklo, na svom, i kada živite negde kao postanar, koliko je osjećaj nesigurnosti veći. E, pošto ljudima je prirodno potpuno da imaju osjećaj sigurnosti,
i pokušavaju na sve načine da predvide budućnost sebi i svojim milima, znači svoje porodici, osjećaj nesigurnosti, kao što rekao s početka, izaziva anksioznost. E, sad kad se čovjek suoči sa osjećajem nesigurnosti, a suoči se, onda on ima svoje lične mehanizme kako se nosi sa time da je pod osjećajem nesigurnosti. Ima svoje lične mehanizme, a to su najčešće ili negacije ili potiskivanje, zavisi je, znači ili potiskuje to što mu se dešava ili negira, znači da ne postoji i to mu se kao u nekom rezervuaru, zamislite neki rezervuar, skuplja onog trenutka kada se skupi dovoljno da se, što se kaže žargonski, prelije čaša, to izađe u obliku anksioznosti. I onog, prosto rečeno, onog trenutka kada ti mehanizmi koje je koristio više ne rade posao, više mu ne funkcionišu. Tada dođe do preliva iz te čaše, potisnutih emocija i ispliva osjećaj nesigurnosti i strah u budućnosti u vidu anksioznosti, manje ili veće, nekada kažem i u paničnom napadu. Tako da, sad, onda ako je osjećaj nesigurnosti nužno vezan, kažem, za anksioznost, onda pogledajte prosto širi kontekst kako je napravljen ovaj svet, posebno zapadni, jer neka ideja koju bi mi ovde izneli kao hipotezu ili pitanje jeste da li nekim strukturama odgovaraju ljudi koji su anksiozni. A pretpostavka je da odgovaraju, znači, velikom kapitalu, zato što, znači, opet da napravimo spoj ovoga što sam rekao, osoba ima zdravu potrebu da osjeća kontrolu i da ima predvidivu budućnost i vrlo se loše osjeća kada nema kontrolu i nema predvidivu budućnost. I šta čovjek pokušava? Pokušava da ima kontrolu i budućnost. I onda čovjek se ponaša kako zna. Tako da ljudi pokušavaju i da kupe tu sigurnost i tu budućnost na neki način i bukvalno i žargonski da kupe. Tako da negde potrošačkom jednom društvu odgovara anksiozan, zato što će anksiozan čovjek da pred put ili pred letovanje da kupi četvrtinu apoteke, jel? Zašto neki ljudi kupuju stvarno, potroše dosta pozamašno pare, niko im nije bolestan, ni akutno, ni hronično, pa kupe da se osiguraju na tom letovanju. To osiguraju, znači, tu nužnu potrebu za kontrolom. E tako se ponašaju i van letovanja. Kupuju nešto što bi moglo da im osigura budućnost. Naravno, trik i poenta nije u tome, tako da oni besomučno kupuju, jer to je kao neka vrsta hanzaplasta ili brufena, znači oni zaleče svoju anksioznost, malo je suzbiju, pa se ona ponovo pojavi, ponovo opet kupe novi kontingent i tako se u krug. A apsurdno i paradoksalno, osoba se rešava svoje anksioznosti onda kada odustane od potrebe da ima predvidivu budućnost i kontrolu nad svojim životom. Znači, to je negde paradoksalno. Onog trenutka kada čovjek se pomiri s tim da je život sam po sebi neizvestan, u većoj ili manjoj meri, i kada se iskonski pomiri sa tim i ne očekuje više da mu budućnost bude predvidiva i sigurna, tada će se rešiti svoje anksioznosti. To bi na ovo Filipovo da dodam jedno iskustvo jednog mog prijatelja koji je bio na ratištu 4 godine. On kaže da je za 4 godine koliko je bio pod, ne znam, raketama, u rovovima, u snegu, u prljavštini, nijednom nije bio bolestan. Nije imao čak ni prehlad. Za sve vreme, znači za 4 godine ratovanja, gde mu je glava bukvalno svaki dan bila u opasnosti, nijednom nije se razbelao bukvalno nije čega, čak ga ni zub nije zaboleo, tako on kaže. Kaže, čim je prestao rat, čim je on izašao iz cele te priče, imao je naravno neke, kao i svi ljudi koji su učestvovali, nažalost, u tim ratovima kod nas, psihičke posledice, odmah posle toga su krenule nenormalne razne boleštine i beo čovjek je do dan danas bolestan, nema od kakvih bolesti. To je upravo potvrđuje tu priču što je rekao Filip, da to iščekivanje nesigurnosti ili potreba za sigurnošću da se ono obezbedi u budućnosti, da zapravo to dovodi do anksioznosti. Recimo, procenat anksioznih poremećaja u zapadnoj civilizaciji je mnogo veći
nego u sistemima koji ne funkcionišu ili državama koji nemaju praktično sisteme, ili na područjima recimo kao što je Sirija, gde je sad rat, tu malte ne se ni ne beleži takav poremećaj. To je, upravo je to ta priča koju večeras pokušamo da kažemo, da na neki način postoji veza između, recimo mi smo imali period sigurnosti 50 godina za vreme Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Imali smo nekakva verovanja, nekakve ideale, u nešto smo očekivali od te budućnosti, verujući da će to zaista tako da se desi. Svetla budućnost, perspektiva za sve, i nismo imali tu nesigurnost onog momenta kad smo izašli iz tog sistema, kad smo ušli u ovaj kapitalizam u kome smo sada, koji smo sami hteli, izgubili smo tu sigurnost i mnogo je više obolelih ljudi od anksioznosti nego pre toga. Naravno, kad se tu dodaju sve te godine i ratovanja i sankcija i svega ostalog, i to treba imati u vidu, ali ono što je glavno jeste da smo mi imali jedan sistem koji je pružao sigurnost i onda smo ga izgubili. I čovek je nekako izgubio nadu u bolju budućnost. To je dovelo do velikih poremećaja u društvu. I danas još uvek kuburimo sa tim da pronađemo šta nam je to smisao i šta nam je nada, i da se nekako oslonimo na to. Ljudi u prethodnim vekovima, pa čak i u zapadnoj Evropi, nisu imali te probleme, jer su oni bili uglavnom religiozni ljudi i ta religija im je davala nekakvu nadu i budućnost. Oni nisu se puno opterećivali, oni su znali da je život neizvestan, nesiguran, ali dobro, kad čovek umre, otići će u nekakav raj i to je ono što je sigurno. I onda nisu imali prostora da sebe dovedu u takvo nekako nestabilno stanje u kome oni moraju ovog momenta da kroz neke radnje obezbede sebi sigurno budućnost. Ja osjećam dužnost da negde probam da uz dužno poštovanje individualnih razlika ipak objasnim kako ljudi mogu da prepoznaju da su anksiozni. Koliko god se mi razlikovali, neki simptomi su nam zajednički. To je takozvani unutrašnji nemir, to podsjeća na tremu, ali kao što kažem, nemate događaj koji vam prouzrokuje tremu, nego tek tako, na izgled. Mokri vlažni dlanovi, pritisak u grudnom košu, plitko disanje, nemir nogu, nemir ruku, osjećaj da se gubi kontrola, pa kako kod koga, neko misli da će umreti, neko misli da će poluditi, ubrzan otkucaj srca i prosto jedan unutrašnji nemir. To bi bili negde ovako ološ simptomi anksioznosti. Znači, kada to prepoznate kod sebe ili kod drugih, ljudi naravno najčešće pomisle da nešto nije sa njihovim zdravljem u redu, često je u pitanju anksioznost, koja je malo uzela maha. Ako to prepoznate kod sebe, vi ste u stvari normalna ljudska bića koja ste anksiozni, jer sva ljudska bića su anksiozna, sem nekih, nećemo sad njima. I tako da, otprilike, samo saznanje šta vam se dešava već može da vam donekle olakša. E sad, ljudi vole da čuju i koje su tehnike, kako da se izađe iz anksioznosti i tako dalje. Sad tu postoji dva sloja, tu ću biti kratak. Jedan sloj je bukvalno pomoći sebi kad ste preplavljeni anksioznošću, ali to ne rešava koren, to je taj brufen koji ja zovem. Znači, to je da dišete duboko, da brojite disanje, na primjer, do 7 udisaj, 7 izdisaj, da se fokusirate na sada i ovde, da izađete iz anticipacije, predviđanja budućnosti i tako dalje. Postoje razne neke tehnike i stop tehnike da konsolidujete svoje misli i tako dalje, i to će vam akutno pomoći kao neka vrsta psihološke prve pomoći, ajde tako da kažem, ali suštinski anksioznost treba u korenu rešavati. Treba u korenu rešavati i anksioznost ima sad i još jedan svoj sloj, kada je takozvana sekundarni poremećaj. To znači da u stvari ima funkciju svoju, da je osoba anksiozna, kada je anksiozna onda se ona odmara, ali dobro, to bi sad iskomplikovalo priču i zahtevalo bi još neki sat vremena da ostanemo ovde, tako da, ok, to je to. Da, i jedna od jako važnih stvari je da ljudi ispoljavaju emocije. Znači, kada ste anksiozni, odmah se setite, ne ispoljavate emocije. Imate kao zdravo ljudska bića emocije koje ne ispoljavate, potiskujete ih, oni se gomilaju se u anksioznosti i sutra je to put u neku psihosomatiku, da li čir ili visokrvni pritisak, šta god. I kada osetite taj unutrašnji nemir, vlažne dlanove i da ste anksiozni,
vi se setite toga i probajte da u nekom bezbednom okruženju vašem ličnom, gde možete biti ono što suštinski jeste, da ispunite emociju koja god ona bila. To bi negde bio ovako loš recept. Dobro, ja bi se samo ovaj sad je Filip pomenuo poremeće, pa sam se setio jedne stvari. U suštini, koleginica jedna moja koja je samo mi se Željkom ovde, kada god drža, kada dve, tri tribine, rekla mi je tačno u suštini šta razlikuje poremeće od stanja, pošto Filip je dao jednu definiciju toga na početku, ja bih samo želao da se osvrnem na drugu, a to je da poremeće nas ometa u svakodnevnom funkcionisanju. Odnosno, kad je u pitanju poremećaj, mi nismo u stanju da prođemo kroz dan, a da nam se ne desi nešto što nas ometa da uradimo nešto što bismo inače uradili u tom nekom danu sa lakoćom. Sad, kad sam ovo pomenuo, samo bih želeo još da se osvrnem na jednu stvar, a to je anksioznost u Srbiji konkretno, iako, pošto ja sarađujem sa stranim klijentima i znam koliko je anksioznost prisutna najkonkretnije u Britaniji, ali neću sad o tome pričati. Mi prosto, kao što je Filip već pomenuo, a i Željko isto tako, imamo taj jedan problem, da se tako izrazim, neizvesne budućnosti. I kroz posmatranje budućnosti kao vrlo neizvesne, kod nas se budi određeni strah koji je sasvim normalan. E sad, kod nas postoji jedan određeni mehanizam kod naroda celog, a to je inat. To što kaže ovi, to je naš nacionalni identitet, jel da, ili ti nacionalni brend. Molim? Loš zanat. Loš zanat. Dobro, može da se nazove kako god, to je manje bitno. Ali, hoću da kažem, postoji nešto se zove... što se zove emotivni derivati. To će možda Filip bolje objasniti, pošto je to iz njegove struke, iz transakcione analize, ali inat se smatra derivatom nekog besa. E sad, iako smo mi kao ljudi, kako smo već pominjali, skloni smo težnji ka toj nekoj sigurnosti. Kad smo nesigurni, iz nekog besa, iz nekog inata, težit ćemo ka tome ja moram da uspem, ja moram da budem, da dođem do te sigurnosti, ja moram da, odnosno, teramo sebe, to se u našem narodu zove morati ranije, odnosno, sami smo sebi tirani i teramo sebe da moramo nešto ili, sa druge strane, nešto ne smemo, potpuno isti mehanizam. U našem narodu je to vrlo, vrlo, vrlo prisutno, i kroz tu moratiraniju, u stvari, mi sami sebi nabacujemo dodatnu anksioznost, što je, složit ćete se sa mnom, izuzetno loše po sve nas, prvo individualno, a onda i narod. Ovako, znači, kada su osobe anksiozne, uznemirene, instinktivno se ljudi bore protiv toga, bukvalno bore. Znači, pored stanja koje sam opisao, imaju bujicu misli često i onda se oni bore protiv toga. To je potpuno kontraproduktivno i u individualnom radu s klijentima oni se edukuju da je to kontraproduktivno. Ono što bih ja mogao vama na ovakvoj jednoj tribini predavanja, što je daleko od individualnog rada, da ponudim, jeste da ko želi da narednih 30 sekundi ili 40 sekundi probamo da uradimo jednu vežbu, jer vam je to u redu. E, vežba je sledeća. Znači, svako od vas može, ja ću meriti 30, kažem, ili 40 sekundi, može da zažmuri i da misli o čemu god hoće. Ali ne sme da misli nijednog trenutka o belom medi. Znači, o čemu god hoće, o belom medvedu. O belom medi ne sme nijednog trenutka da pomisli. Znači, to je prosto vaš zadatak, da ne pomislite nijednom o belom medu, a o čemu god hoćete drugom možete da mislite. Evo, možemo da probamo tu vežbu sad.
Dobro. Da, to bi bilo to. Obično se ova vežba završava pitanjem koliko puta ste pomislili na Melo Medo, a ne da li ste pomislili, svake 3 sekunde. Ja sam jednom probao da zamislim, da kontrolišem svoje misli tako što sam zamišljao jednu fudbalsku utakmicu, čak sam imao aktere Chelsea, ne znam protiv koga igrao, i onako da vodim sebe misaono kroz akciju, i išlo mi je tako negde do 40. sekunde kada je sevnuo Bijeli Meda na tribini. Tako da u principu ova vežba pokazuje da kada se aktivno borite da na nešto ne mislite, onda se dešava da baš tada izleće to. Tako da ova vežba pokazuje kako je kontraproduktivno boriti se protiv anksioznosti na taj način. Šta kažete? Posle ste uspeli da iskontrolišete, da. I vi ste odmah, jel? Da, obično ljudima padne pre ili kasnije Bijeli Meda u misaoni tok, nekom više, nekom manje. Znači, to je negde, setite te vežbe, kad se borite protiv svojih obsesivnih misli, to nije borba i kontraproduktivno je, šta treba raditi? Pitaju me često, pa pustiti Bijelog Medu da radi svoje. Ignorisati ga. Da. Da. Samo ću se nadovezati na Filipa. Mislim, sad kad smo već pomenuli vežbu i puštanje Bijelog Meda da radi svoje, postoje razne meditativne tehnike, ali u suštini najosnovnija meditativna tehnika o kojoj će vam bilo koji guru ili nazovimo ga kako god... Psiholog. Bilo koji psiholog, dobro. svako će vam reći da u suštini prva i osnovna meditativna tehnika je zapravo da pustite misli da teku same od sebe. I onog trenutka kad pustite misli da teku, da ne razmišljate na silu o nečemu konkretno ili da ne razmišljate o tome da ne razmišljate o nečemu, znači da se borite protiv nečega, onog trenutka kad pustite misli da teku, misli će da se smire, a samim tim će i živci da se smire, jel da? Ali inače, što se tiče same anksioznosti, mislim, svi je osjećamo. I osim ovoga svega što je Filip napomenuo, želeo bih samo još da se nadovežem na to, postoji jedan određeni stadijum anksioznosti kad je već naš organizam, odnosno naš mentalni kapacitet kad je preplavljen i kad zapravo mi počinjemo da budemo osetljivi na zvuke, odnosno glasniji tonovi nam više smetaju. A zašto se to dešava? Zato što su u stvari živci napeti. Stvar je vrlo jednostavna. Kad su živci napeti, napete su nam i bubne opne. I što je napetija bubna opna, to zvuk koji dolazi do nje zapravo pravi veći prasak, odnosno trudi se da što više vibrira, ali nije u stanju zato što su živci napeti. I to je jedan, ajde da kažemo, od pokazatelja da kad shvatite da vam zvuci predstavljaju opterećenje, to vam je znak da se povučete, da se izolujete, da budete u tišini sami sa sobom i da pustite misli da idu svojim tokom. To kod kontrole misli, kad smo sad bili, postoji u hrišćanskoj duhovnoj asketici jedan primjer gde duhovnik objašnjava svom učeniku kako treba da se bori sa mislima, pomislima. Pošto je imao nekih problema i stalno je dolazio i žalio se kako on to ne može da reši, i mu rekao, vidi, te misli su ti kao orao koji kruži iznad tvoje kuće i dvorišta, a tvoje uopšte nije da ti brineš o tome što on leti iznad tebe i tvoje kuće i dvorišta, ti jednostavno ne treba da dozvoliš da on savije gnezdo na tvojoj kući, jer će ti onda pojesti kokoške. Šta to u prevodu znači? Misli jednostavno treba pustiti neka one idu svojim tokom. Ono što mi možemo da kontrolišemo jeste to da ne dozvolimo tim mislima da one postanu obsesivne. Jer što se mi više njima zanimamo, mi smo više upleteni u tu priču i zapravo mi razvijamo na kraju tu priču sa tim našim pomislima. I to je ovako jedan možda najbolji i najslikovitiji primjer na koji sam ja naišao u toj literaturi mimo psihologije.
o toj borbi sa pomislima. Prosto ne treba se u to udubljivati, ili što kaže Filip, treba to ignorisati. Možda to ljudima na početku deluje teško, kako ignorisati nešto što te stalno opseda i stalno se vraća ta misao. Jednostavno, ignorišeš je kao nešto što nije deo tebe, kao nešto što tu dolazi i odlazi i prolazi, kao što bi rekao je Filip baš pre tribine, kao saobraćaj. Ti jednostavno ne možeš da utičeš na saobraćaj ako si recimo pešak. Šta ti možeš, ne možeš da zaustaviš saobraćaj, kažeš ljudima, aj sad stanite da ja nemam problema, da se sabere. Jednostavno, to ne treba da te zanima. I ignorisanje tih pomisli je u stvari najbolje rešenje za tu obsesiju. Ja ću izlaganje završiti sa dve kratke poruke, izlaganje pre diskusije i pitanja. Jedno je, znači, ponavljam, pokazujte svoje emocije, pokazujte ih tamo gde možete da ih pokazujete i da budete slobodni i zaštićeni. Nemojte nužno potiskivati i negirati emocije, one imaju veliku šansu da izađu u anksioznosti. To bi bila prva poruka, znači pokazujte svoje emocije. A druga poruka, pošto je anksioznost vezana za strah u budućnosti, onda bih voleo onako sa jednom srpskom narodnom poslovicom da završim svoje izlaganje, a ono što bi neko ko se plaši i budućnost mu je neizvesna, a to je, to smo svi mi, da negde implementiramo poruku, jednu lepu našu srpsku koja glasi nikada nije bilo da nekako nije bilo. Tako da, i stvarno je to tako.